Fino dete. Baš fino vaspitano dete. Sete roditelji, zašto treba da radite na vaspitanju svoje dece? Boba, nekoliko dece imaš? Za one koji ne znaju. Pa ja imam troje, hvala Bogu. Jesu fini. Oni su fini. Pa dobro, oni su više i odrasli. Ivana će sad 17 godina, Anđela 15 i Andrija 10. Ali stvarno ovakvih problema nikad nisam imao. Nije ti se desilo da ti svuku pantalone. Ali dobro, možda to nije više zaslugom svoje žene, zato što je ono zaista više bilo pored njih i fino ih je vaspitalo. Hvala. I kažem, mislim da se ovako nešto nije desilo. Žena mi bar nikad nije rekla. Dobro. Nedavno si se preselio u Beograd? Preselio sam se u Beograd, da. Sasvim. Da, probacio sam porodicu. Ja sam živio na relaciji Beograd-Kopenhagen. Sad sam tu u Beogradu. Naravno i dalje puno putujem, ali baza mi je Beograd, što mi je mnogo drago i sve mi je mnogo lakše pada. Međutim, onako, ja sam dosta, da kažem, impulsivan i kreativan i dalje se nisam skrasio, nego uvijek putem. Odmah posle misi idem u Hotel Splendid, tamo je dodjela nagrada crnogorski, neki Montefolk. Dobro. Treba primiti nagradu, sutra sam Nikšić, preksutra Luksemburg i nazad u Beograd. Dobro, hvala. Ena, pitaju te koju farbu koristiš, već treći, četvrti put. Šta da vam kažem, pošto se ja friziram kod Mladena Milivojevića Barona, mog Bobanovog prijatelja. Veliki pozdrav za njega. Tako da, iskreno da vam kažem, baš si ne mešam tamo kad oni prostoriji mućkaju boje. Ne znam koje su boje u pitanju, znam sam da je u pitanju L'Oreal, pa eto, ako hoće da se obrate, imaju broj telefona na internetu, pa će im frizeri sigurno sam izaći u susret. Dobro, Kaća, ti si nedavno promenila boju kose, ovde neki hvale, neki osporavaju. Pa da, opet naravno neki hvale, neki osporavaju, pa mislim... Ko te je natjerao da promeniš boju kose? Pa, jao, to je bio jako, jako težak moment kada ni ja sama nisam znala šta želim. Da li želim da ostanem plavuša ili da ošišam kose, da se prefarbam u tamno. Pa, to je bio krug prijatelja oko mene koji je uticao na tu moju promenu. Eto, ne znam šta da ti kažem, bar se držim toga da kosu uvek možete promenite i da vratite u prvobitan oblik ako vam se onaj drugi ne dopada. Ali opet moram da se zahvalim mom prijatelju Nemanji koji je zadužen za moju kosu i što on izgleda ovako kako izgleda. Dobar, Boba, ne pitaju kada će koncert u Beogradu? Malo reklame, što da ne? Malo reklame, nije nadmita. Faktura. Gde ćeš više tvoje prizori? Ne, koncert u Beogradu, pa ja sam počeo lagano da radim na tome. Izgleda ga što mene zaista najmanje ima u Beogradu, ali kao što smo malo prije rekli, sad sam se tu preselio, imam više vremena da posvetim pažnje tome. Nedavno sam za Dan zaljubljenih dijelio CD-eve u klubu teatru i tu se malo pojavio. Otpjevao par svojih pjesama da vidim kako je Beograd prihvatio moje pjesme. I onako prijatno sam iznenađen i jedno čekam da se družim sa beogradskom publikom. Izaći će sad single pred novi album i onda ću da se baš dam na tome i mislim da krajem ove godine, početkom se neće pođe. Koji prostor? Arena ili nešto manje? Pa, arena neće sigurno biti. Mislim da u tom datom trenutku će se vidjeti koliko ja mogu ljudi da dovedem. Neću da budem nerealan i bit ću skroman, ali možda u tom trenutku navodim neki, da se tako izrazim, neki veliki hit pa onda bude, ali kako stvari sad stoje, neki manji prostor, hala, pionir i tako nešto. Dobro, evo, pozdravljaju te iz Berana. Ena, Johnny te pita šta je s kosom, mislio da si Zorica Brunsik. E, pa to je super, da, pa zato što to meni bila i namera. Jer kad ste smeđokosi ili plavokosi ili crnka, jel, kada gledate onako iz daljine, pa ne možete da raspoznate. Ovako kad vidite ovu boju kose iz daljine, ili sam ja, ili je Zorica. Tako da to je potpuno postignut efekt. Postignut, sjajno. Hvala, Johnny. Hvala, Johnny, pozdrav. To sam mi želela. Dobro ste se podigla tolika fama oko kose. Da, to je idealno. Boga mi farbe. Farba je glavna tema. Čekaj, postoji zelena boja. Ej, imaš jednu Katy Perry sada. To preslavići single. Tako da možeš. Hajde da mi čujemo sada ove što si doradila. Da, naravno. I moram samo da pohvalim moje saradnike Zoki Kostića i Lolo Stanković.